Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. I kasnimo iz opravdanih razloga. Ponedeljak je 9. jul 2018. godina, bar kao ilustracija samo da vam kažem, ovde u Beogradu je temperatura uz ovo oblačno vreme i poneku kap kiše 18 stepeni, vetar je zapadni, brzina je 2 do 4 metra u sekundi, vazdušni pritisak 999 milibara i relativna vlažnost vazduha je dosta visoka, 82%, dakle jedno možda po nekim čak procenama i neuobičajeno leto sa dosta vlage, sa dosta padavina, odnosno kiše. Proteklih dana bilo je dosta kritično u Aranđelovcu, u Mladenovcu, pogotovo u Kosjeriću. Međutim, to je već tema i priča za ljude koji bi stručnije mogli da nam objasne šta se to događa sa prirodom. Sigurno da ima uticaje i to, ja bar nešto ne pamtim, da su bile te bujične poplave, da je voda gotovo tekla kao reka ulicama ne samo Beograda, nego i pogotovo manjih mesta, verovatno tome pogotovo u Beogradu, pa i manjim mestima, odnosno gradovima, doprinosi i činjenica, uvažavajući sve okolnosti koje donosi klima, i to da jednostavno infrastruktura više ne može da prati pre svega i dosta veliku gradnju, pa onda vezivanje za kanalizacioni sistem, pa postojeća kanalizacija to sve ne može da prihvati. A pravo da vam kažem, kada sam se pre desetak dana zatekao u centru Beograda, odnosno kada sam od recimo Franša de Perea gore ka Karađorđevom parku bio u vozilu javnog gradskog prevoza, bilo mi je vrlo zanimljivo to što se voda slivala, a gotovo da nigde nisam primetio, i kasnije kad su bili neki suvi dani dodatno sam pogledao kanalizaciju, gde bi ta, dakle, voda trebalo da otiče. Ništa mi nije jasno, to je sve delovalo kao ne potok, nego kao neka divlja reka na kojoj bi mogao da se organizuje rafting. Reč je o rekonstruisanom bulevaru Oslobođenja, i to na delu od Veterinarskog fakulteta pa sve do Slavije. Samo kažem malo da vas podsjetim na sve ove stvari. Kiša stvara probleme, verujem da pratite i ovu akciju spasavanja dece na Tajlandu. Sve je krenulo juče, jutros je takođe nastavljeno, i to po našem vremenu 6 časova, a po vremenu na severu Tajlanda u 11 časova prepodne. Juče je spaseno 4 od ukupno 12 dečaka. Danas se nastavlja njihovo spasavanje, odnosno evakuacija. Već evo koliko dugo, više od 2 nedelje, zarobljeni su u, dakle, jednoj pećini na severu Tajlanda. Iz tog razloga sam i napisao jedan komentar na Twitteru. Vidim da je dosta pažnje izazvao kod Twitteraša, a glasi pre svega ovako. O akciji spasavanja dečaka zarobljenih u pećini ne govore ni kralj, ni predsednik vlade, niti ministar unutrašnjih poslova, govori komandant operacije spasavanja. Tako je u državi u kojoj svako radi svoj posao. Počinjemo današnji kontakt programu za napomenu da je naš telefon 011-409-2284 i da je naša Skype adresa snaga.naroda2. Takođe, kao motiv možda za današnji razgovor neka posluži i ova misao Ive Andrića, ali pre toga malo instrumentala. Zaraziti nekoga čekanjem, to je najsigurniji način vladanja nad njim, to znači učiniti ga nepokretnim i bezopasnim potpuno i zauvek, i ta obmana čekanja tvrđa je od svakog zatvora i jača od najjačih bukagija. Jer se sa mnogo sreće i veštine iz zatvora može pobeći. I oko vas čovek može osloboditi, ali te obmane nikad ni do veka. Ovako je, dakle, govorio i pisao veliki i naš Nobelovac Ivo Andrić o tome šta znači kada vam neko stalno nešto obećava. Obećavaj, obećavaj, samo obećavaj.
Veliki srpski pesnik Đura Jakšić, znate, rođen je u Srpskoj Crnji. Znate da postoji Đurina kuća ovde u Skadarli. U njoj se svake večeri, a pogotovo četvrtkom, održavaju književne, poetske večeri i uopšte druženja mislećih i duhom bogatih ljudi. A u Kragujevcu je porušena kuća u kojoj je jedno vreme živeo Đura Jakšić. Otišla je otadžbina, a čudimo se za kuću Đure Jakšića. Teme kao teme, možda ja sada i ne iniciram neku konkretno, to sve može biti i rezultat razgovora sa vama, a možda ne bi bilo loše da od danas počnemo i malo drugačije da radimo, uz dakle činjenicu da uvek možemo da razgovaramo, možda sve zavisi kada budemo razvijali neke priče iz dana u dan, da možda ipak povedemo računa o tome koliko dugo smo u razgovoru, kako bismo i nekim drugim ljudima dali šansu da se jave i da razgovaraju, odnosno da se uključe u program radija Snaga naroda. Opet je aktualizovano pitanje da li će biti referenduma. Naravno, odgovora nema da li će ga biti, ali predsednik Republike sve češće pominje referendum, pa jutros vidimo i jedan od naslova u večernjim novostima. Ko, dakle, nije za referendum, on ne želi da se reši pitanje Kosova i Metohije. Uglavnom, parafraziram ovaj naslov iz večernjih novosti, a juče je predsednik Republike na tu temu govorio, i to kada je posetio, iako je nedelja, dakle neradni dan, radnike fabrike Teleoptika Žiroskopi u Zemunu. Dao Bog da ljudi imaju toliko posla da i nedeljom moraju da rade, ali mi je to, kaže, malo čudno i malo sumnjivo. Predsednik Republike je u jednom dosta nervoznom tonu, pogotovo posle postavljenih pitanja novinara, govorio, naravno, kao i uvek, koristeći tu priliku obraćanja javnosti i protiv političkih protivnika u ovoj zemlji, uglavnom okrivljujući ih za celokupno stanje što ranije, a što, Boga mi, i sada, ukazujući da su upravo ljudi iz opozicije krivi za sve ovo što nas je snašlo i za situaciju u kojoj se nalazi zemlja, a i povodom rešavanja problema vezanih za Kosovo i Metohiju. I juče je, dakle, napomenuo nekoliko puta da bi trebalo da bude referenduma i da bi narod o tome trebalo da se izjasni, a opet rekao je da će izaći pred ljude sa nekim svojim viđenjem i rešenjem, mada je i to sve čudno delovalo iz razloga što je u jednom trenutku rekao: eto, ne znam šta bih mogao da predložim ljudima i šta da iznesem pred narod u pogledu rešavanja svega što je vezano za Kosovo i Metohiju. Da li on to radi tako namerno ili je na neki način zbunjen, verujte mi, više ne mogu sve i da hoću, ne mogu to da procenim, ali činjenica je da je i sam više puta juče napomenuo da bi trebalo obezbediti 50+1% izašlih na potencijalnom referendumu i da bi onda u stvari narod trebalo da da svoju, kako on kaže, poslednju reč. Mi smo i ranije, kada su počele ove najave da bi referenduma moglo da bude, imali priču na tu temu u razgovoru sa vama. Možda i ovo jedna od tema može da bude ovog prepodneva u kontakt programu radija Snaga naroda, programu koji traje do 13 časova. Predlažem da čujemo jednu muziku, a onda smo i dalje tu i nastavljamo. 409 2284, pozivni za Beograd 011. Dakle, juče kada se obratio predsednik Republike novinarima, valjda u jednom trenutku i reče kako svako jutro kada započinje radni dan pročita 500 do 600 stranica što javnog, što
tajnog, odnosno poverljivog materijala. I šta onda čovek zaista da kaže, krenula je na društvenim mrežama reakcija na ovakve stvari, pa recimo ako se jedna stranica da bi bila pažljivo pročitana, treba da jednostavno čita 2 minuta, onda računajte koliko je to pre svega dnevno sati potrebno da zaista ozbiljno pročitate takav materijal. Ma neshvatljivo je kako sve to odlazi u javnost i kako to neki ljudi primaju zdravo za gotovo. Evo, vođen tom logikom, s obzirom da je ovde ispred mene dnevni list Politika u štampanom izdanju, neshvatljivo koliko je tanušna Politika, ima samo 28 strana, kao neki bilten da je. Prema tome, po toj logici, ako ima 28 strana, 500 do 600 stranica bi značilo da sam ja od jutros ovaj primjerak Politike pročitao najmanje 21 put. A novine, kažem, kao bilten. Cena Politike radnim danima 40 dinara, petak, subota i nedelja. Vikend brojevi Politike su po ceni od, koliko znam, 45 dinara, a neke druge teme su opet u novinama kroz pregled, recimo, novinske agencije Beta, pa ću s vremena na vreme također da vas obavestim šta je to bitno i koji su najvažniji naslovi u pre svega online izdanjima današnje štampe, pa tako između ostalog, kaže Politika, ali da vidimo šta je to odabrano za online izdanje. Izvučena 4 dečaka, danas nastavak akcije o spasavanju zarobljene dece u pećini na Tajlandu. Ne menja se selektor u oči mundijala. O učinku reprezentacije Srbije na svetskom prvenstvu u fudbalu iz ugla struke, između dijaloga i promene formata, o pregovorima Beograda i Prištine. I evo sad se oglasila struka da kaže da nije bilo pametno da se menja selektor fudbalske reprezentacije neposredno pred početak svetskog prvenstva, pa zar ovim stvarima nije trebalo da se govori kada je bilo vreme, tamo negde krajem prošle i početkom, recimo, ove godine. Da čujemo ko je na vezi u našem programu. Halo i dobar dan. Ništa manje, dobar dan, poštovanje, gospodine Veljko, Marisav je ovde. Uživam u vašem programu, u vašem uvodu, a da li bi mi dozvolili, znači, samo 2 uvoda moja pre nego što pređemo na neku temu, jer ja sam u svom životu amater, totalni, pa između ostalo i sociolog amater. I onda ispitujem ljude, ljudi me prilično ovako čudno gledaju. Evo čemu se radi. Da li vam je iko u subotu 7. jula čestitao crkveni ili državni praznik? Svejedno, od vaših prijatelja, rođaka, kolega, poznanika i tako dalje. Pa čemu to pitanje? Pa dobro, odgovorite mi ili ne morate, ja vam opet kažem, zato što upravo ja imam neko svoje ponašanje i često puta se krajem, kažem, da li sam pogrešio, znate, od nekih ljudi i tako. Pa takve veze ja imam sa 7. julom. Dobro, mogu da odgovorim, pa ne, pa zašto na kraju krajeva? Zato što je to interesuje, jer ja imam preko, da vam ne pričam koliko hiljada poznanika. Znači, niko se nije udostojio, bre, da me okrene telefon, brate, sretan ti prazni, ili recimo 7. juli, ili Ivanjdan i tako, normalno sem ovi, kad sam bio u crkvi... No, čekajte, moji... malo polako, prvo 7. jul više nije nikakav praznik u ovoj kako zemlji. Kako nije, pa ste gledali na televiziju, to, zvaničnu delegaciju? To, da vam kažem, a to može biti pravo nečijeg sećanja, ako mu je to važno i bitno. To ja nije zvaničan praznik. Ja to znam, mene samo interesuje da li je vama, pošto ste javna ličnost, verovatno poznajete i dosta ljudi u zgradi, u komši. Jer ja primećujem jednu čudnu stvar, znači ljudi ne znaju više da se ponašaju jedan prema drugom kulturno i civilizovano. Znači, tu čak jedan vaš slušalac kaže, mene ne razume. Znači, ja sam vam opet rekao. Znači, prolazi mi komšija koji me zna, godinama smo tu, i vidi me, ej, dođi nešto da te pitam. Ja njemu odmah odgovorim vrlo ružno i poslije mu dam mali savjet, kajem, čoveče, pa to se kaže dobar dan, pomaže Bog. Kako su ti žena, deca? Izvini, molim te, da li imaš par minuta nešto bi te pitao? A onda bi me pitao da je on preporučio komši dole da kupi Citroen Berlingo, a nije ga poslušao nego Fiat Ducato, recimo, nije nevažno. Eto, zato vas pitam. Primetio sam vrlo čudno ponašanje naših ljudi između svakodnevne komunikacije. Znači, ne znaju ljudi ni da se jave iz kurtoazije da ti...
neko najnormalnije, nego odmah prelaze, znači, direktno. Ja, što se mene tiče, još uvek imam taj, dakle, da kažem, način ophođenja prema ljudima, da kažem, ja ako ih vidim, nešto lepo pitam, ja uvek kažem, izvinite, da li mogu da vas pitam? Verujem da i vi tako to je radite. Ne, ozbiljno, tako, zaista, jer ne možete pa s neba pa u rebra. Ne možete s neba pa u rebra. Evo, zamislite kad ljudi prave roštelj, ja pravim u dvorištu i tako i čovjek vidi da jedemo, na, ma kakvi, bez blama, ko je čekić mu treba, burgijel, tako. Mislim, ja ne znam šta da vam kažem. Zato a čekajte, ne, ma razumem ja vaše pitanje i kad ste rekli da ste sociolog amater, ovo mi je simpatično, kad ste rekli, nema potrebe to, jednostavno vas zanimaju društvena zbivanja i kretanja. A kako je, zato što mi gospođa kaže da sam i filozof. Kaže, neka ste, neka ste, zašto? Pa to je znači da razmišljate, stvar, da, da. Druga jedna stvar, evo drugu sam ti evo, da evo, samo da vam dam ilustraciju, sedeo sam u prevozu, retko sedim, čitao sam novine i čovek umesto da kaže, izvinite, ako su vam ove druge novine slobodne, da li mogu da pogledam? Ščepao mi je novine sa maltene odnosom, daj to ovamo, hoću ja nešto da čitam. Ali zaista, to stvarno malo je čudno, jel da? Izvinite, hvala vam što ste me nasmejili. Ja uglavnom, rekao sam Nadu Maturu, slušam, kaže, 15 minuta smeha dnevno, jedan dan života duže. Hvala vam na tome. Danas a, šta ko... a šta ste hteli drugo? Oprostite, drugo, Marisa. Znači, znam da ste širokog obrazovanja, klasično kao i ja, i sad se ja pitam, čuli ste za onog Diogena, filozofa koji je žive u Buretu, prljav, nikad nije video ženu i tako dalje, jer znate šta je on, zašto je on išao ulicama one Atine i držao upaljen fenjer po danu? E, znam, ali kažite vi. Znači, kad su ga pitali, molim vas, šta vam je to, kaže, tražim čoveka. Jeste, jeste, i to u pobela dana. I onda kad je našao čoveka, Aleksandra Velikog, najmoćnijeg čoveka tog doba, došao do njega, kaže, čuo sam za tebe, došao sam da te upoznam i da te pitam, treba li ti nešto? A on kaže, skloni mi se sa sunca. E sad se ja pitam, zašto sam ja to učio? Ali mogu da vam pričam i o Kantu, i o... zato sam rekao da sam filozof amater. Sve je to povezano s ovim našim temama, znate? A dobro, ali nismo učili zbog ocene, učili smo verovatno zbog neke širine, zbog znanja i kažem, učili smo... A zato vam kažem šta me taj ludak naučio, i verujem da smo... Izvinjam se, da, jeste, slažem se, ali... Ali nismo učili prosto da bismo to napominjali nekome da smo učili, učili smo da bismo imali određenu širinu i obrazovanje. Tako. Ali ja sve mislim da je to pogrešno, zato recimo da mislim da je i tvrdim, znači tvrdim baš upravo da je izlečenje naše nacije u promeni školovanja. Ne znam kako se školuju ljudi na zapadu, zato sam im rekao ne znam ništa o ovom Weberu, vidim da se ovaj naš predsjednik prilično weberovski ponaša, posmatram ga dobro, vidim da ima neke psiho, a možda i fizičke smetnje, neću da ulazim u to. Ne, u to ne želim, taman posle mi možemo da govorimo samo o onome što je rezultat njegovog nastupa u javnosti i tako dalje. Mislim da je to sasvim dobro. Znamo svi, pod velikom je presijom, uskoro nas čekaju. Pa da vam kažem nešto, verujem da je svako ko se ozbiljno bavi politikom pod izvesnom presijom, ali će svako reći, ako ste ušli u politiku, na tu vrstu presije ste morali da računate, verovatno. Jeste. Dobro, ali hoću vam kažem, znamo mi vrlo brzo šta nas očekuje, te opasne gorke pilule koje će mi žabe one da gutamo. Nemoćni smo u tom pogledu, zaista sve nam je na niskom nivou, diplomatija, školstvo, zdravstvo, sudstvo naročito. I ovim putem zato i kažem, eto, ja, da mi bude lakše, ja malo i Nelu Kuburović. Ali dobro, da vam kažem nešto, ajde sad ovako Marisove, zaista kad je već takva situacija, zar takođe onda predsjednik Republike svega toga nije bio svestan u trenutku kada je preuzimao vlast? Mogao je stvari malo drugačije da postavi, mogao je sve ovo što je važno za zemlju, za narod, da unese u narodnu skupštinu. U pravu ste, ali zato ja i nisam glasao za njega. Znam. Ne, nemojte da govorite i da li jeste ili niste, to nema veze. Svako ima pravo da glasa za koga hoće. Ne, ali pročitajte Mlade snage, recimo onaj kako se zove, kako je sačudan Parović, kakav je članak napisao za ili protiv referenduma, to je dugo da vam objašnjavam. Znači, čovjek koji je, njegov deda je bio onaj Blagoje Parović, čovjek koji je ovako intimno rođen za politiku, tu je i Vladan Gliši, tu je onaj Dragan. Znači, ne vredi, vidi on sam da nije za to, mislim, predsjednik. Neću da ulazim u to, nego recimo vidite kako ja kao sociolog amater, vratit ću vas na emisiju od petka, kako recimo ja procenjujem čovjeku karakter, profil, razmišljenje i tako. U dijalogu, odnosno polemici sa Ratkom, rekli ste jednog prilike da ste čovjek koji bi pre kupio nešto kvalitetno, je tako bilo, a ne polovno. Naravno, to se odnosilo i na kola. Pa da, Međutim, ja sam potpuno drugačiji. Znači, ja sam sve do sada kupovao polovno, do pre 10 godina kupio sam neki najjeftiniji novi automobil i slažem se sa tim. Međutim,
ako tako posmatramo stvari, recimo vi bi znači kupili 200 grama neke kvalitetne šunke, a ne bi uzeli recimo pola kila parizera ili tako dalje. Ne, to ne znači, ne moramo tako da posmatramo. Dakle, ja samo govorim da o nekim važnim i bitnim stvarima koje nešto čoveku znače, bolje je uložiti novac u nešto što je kvalitetno, nego kupiti polovno, pa onda vi morate to polovno da osposobite da bude kvalitetno i tako dalje. Ali to je samo jedno razmišljanje i ne bih ga svodio na ovo što ste vi rekli. Prvo, životne okolnosti su takve da često ne možemo da znam, upravo kupujemo kvalitetno i toga smo svesni, valjda. Da. Taman posla, niti ja, Marisave, niti ja bilo koga osuđujem, ali ako baš me vučete za reč, ja ću vam samo reći, ponavljam, govorim o nekim stvarima, dakle, preću se odreći nečega i da nemam, nego da to moram da imam po svaku cenu. Da li me razumete? O tome se razumem vas potpuno, ali meni je žao što to ne slušaju mladi ljudi. Recimo, ja imam sad upravo taj problem sa svojom, mislim, mojom decom. Oko kola, ali to nije važno. Ali ja sam rekao isto tako i sinu. Znači ti sutra dan kad bi upoznao neku devojku i ženu s kojom bi teo da se ženiš, znači mora da bude neoštećena. Tako je, jer među mladima, znate, ja ne znam da se vi družite sa mladim, ali ja mu opet to kažem, i to se odnosi na kola. Ako su kola očuvana, malo prešla, kvalitetna, to se sve odnosi normalno i na ženu. Pa dobro, ne bih zaista te dve stvari je van pameti izjednačavati. Upoređivati. Ja to razmišljam kao način, ja vam pričam. Vrlo je to vama kao bilo dobro jasno na što sam ja mislio, na određene pre svega materijalne stvari i prema tome ja ne bih kupio polovan mobilni telefon, ali bih kupio kvalitetan, ali ne bih kupio luksuzan, nego fin, pristojan, novi mobilni telefon. Upravo vam to pričam zbog mladih. Recimo, ja se isto ne slažem sa vašom tom teorijom, ali u redu, ja mislim da je zdravo da polemišemo. Šta mi kažete, da pređemo na najozbiljniju temu, šta mi kažete za ono eliminaciju Rusije, zato što sam ja rusofil i to onaj nešprican, zaista mi je teško palo i sad gledam opet naš mentalitet, pošto sam ja bio nekad aktivan sportista i tako dalje, gdje dobijem dobre batine i na kraju se izljubim sa svojim protivnikom, čestitam. Ali ja isto tako, Marisave, ne razumem zašto se, evo, pogotovo prateći društvene mreže, stvorila po meni jedna potpuno nepotrebna klima svrstavanja, da li ste za Hrvatsku ili Rusiju. Za mene je potpuno prirodno da svako navija za onoga za koga želi, a da to ne može i ne sme da bude odrednica i mera patriotizma. Zašto? Pa patriotizam je valjda ako ja navijam za svoju zemlju. Želim da moja zemlja pobedi, ali verujte mi, ja ne želim da Srbija pobedi nekoga u fudbalu, ako smo uzeli fudbal za primer, a da to bude nesportski. Pa ne, ja vas upravo o tome pitam, to je opet sociološki fenomen, spominjanje Jasenovca, četnika. Pa ne, vam pameti je, mislim da je to zaista, evo verujte mi, molim vas, iskreno rečeno, kao što znate, to nismo ni potencirali u oči te utakmice, nećemo ni sada, odnosno, navodimo primer jednog neverovatnog odlaska potpuno u stranu, potpuno, ja govorim svoje viđenje stvari. Da li je to zavođenje za Goliš planinu? Ja mislim da to vlast namjerno i provocira, izaziva. Ma ne verujem, kakva vlast? Da ne bi razmišljali o tim gorkim pilulama, da nam je prosječna plata 150 evra, da imamo nenormalne, znači ovo je stvarno nenormalno, ja sam rekao svaki dan imam, neću da navodim svoje lične primjere, ali evo recimo da vam kažem da sam poručio neku robu u sredu, prošlu, roba dolazi za dan, dva preko ove službe BEX, evo sad ih čekam, još nisu došli, zvao sam 30 telefona i čovjek mi kaže, zvali smo ih, evo, imam vašu polju, objašnjenje, kaže, nema, šofer nije dao, kaže, objašnjenje. Ja počeo da se smijem, normalno, nije mi to ni hitno, doći ćete. Eto, to su te životne stvari, isto kao što recimo i advokati, zato ja obožavam Baneta advokata. Znači, čuli ćete vi priču i o mačkama i o svemu, ali znate vi možda kakva je sad situacija u advokatskoj komori Beograda. Znate šta, verujte mi, to sam pratio vrlo, neću reći površno, međutim, koliko god da sam pratio kroz medije i kroz štampu, sve mi je to maglovito. I znate šta mi je samo najzačuđujuće, odnosno, ne mogu da govorim i moramo biti oprezni kada govorimo javno, ako nemamo dobre informacije, sigurno ćete me razumeti na kraju krajeva, o kome god da je reč, čak i kada komentarišemo nešto što kažu ljudi iza sfere politike, možemo samo na temelju onoga što je bilo javno saopšteno. I onda imamo neko svoje viđenje pa govorimo, ali ono što je u pozadini, ako nemamo dobre informacije, ne znam kako uopšte možemo da govorimo. Ali jedna stvar koja mene čudi jeste sljedeća, pošto je reč o advokatima, dakle o ljudima, pretpostavka je dobrim poznavaocima prava,
prava, uvek me je čudilo kako da ljudi takve struke ne mogu da regulišu svoje odnose na jedan način koji podrazumeva, pre svega, uslovno rečeno, potrebiću izraz, internu vladavinu prava. Tako je. A vidite sada, da finalizujemo. Znači, dva predsjednika sindikata su se sudarila oko krucijalne stvari. Jedan kaže, znači to je komentarisanje presude, da je to sloboda govora, a ovaj drugi kaže da je to gušenje sloboda govora. Znači, o isto i sad, to je ono o čemu sam pričao već danima ovdje. Ali pazite, čaša je do pola puna. Znam, ali pazite, ako dođe do jedne presude, koja je, da kažemo, pravosnažna i konačno i izvršna i tako dalje, mislim da onda možemo o nekim stvarima da govorimo. Jako je važno da ne komentarišemo dok je postupak u toku. Pretpostavljam. Ali i to su sve stvari, da kažemo, osetljive i čovjek tu treba da bude oprezan, zaista. Međutim, ponavljam, ali ako imate nešto što je već presuđeno, nešto što je završeno, nešto što je okončano, jednostavno, onda mislim da možemo da govorimo, a opet ponavljam, na svakome od nas je da onda, jer to je već izraz odgovornosti, šta iznosi u javnosti, šta govori na kraju krajeva. Da, ja sam na tom stanovištu vašem trenutno. Bilo mi je, drago, da, kažite pa da polako privodimo razgovor kraju. Nadam se da ne zamerate, Marisave, ako sam malo ubrzao. Kakvi crni da zameram, pa ja vaš emisiju koristim dopunski kao lek, jer tu su moja sabraća. Znate, naš narod kaže, svako se češe tamo da ga svrbi. Mene ne interesuje baš mnogo da li je pala cela cena bakra u Londonu i tako dalje, i da li je kole kupio. Pa dobro, na to ne možemo ni da utičemo. Jeste, tako je. Međutim, mene brine moje zdravstveno stanje. Znači sad, verujte, evo sedim ovdje napolju u 18 stepeni, 9, i nećemo se čuti par dana, zato što, eto, opet smo mi iskrsle obavezu, idemo u sunčanu Grčku, pa tamo je 33, kako ću sad da preživim taj temperaturni šok, a morat ću i da se skinem, znate, na plaži. Vrlo je to nezgodno. Dobro. Obići ću našu braću i pošto Grke, ja sam... A Marisa, da vas pitam nešto, izvinite. Ljubitelj Zlatne zore, da. Izvinite da vas pitam nešto, jeste li bili na Hilandaru nekad? Ne. Nisam ni ja, dobro. Pitam vas, ovako ne zamerite. Bio sam oko Hilandara, znate, onim brodom sam gledao i tako dalje. Ja tu imam neku svoju razmišljanja i mišljenja i tako dalje. Ali šta sam teo da vam kažem, još jednu stvar, ne mogu sad da se setim, godine su mi stigle. Biće prilike kad se vratite. Da traje ove naše muke, samo kad bi mogli da predvidite, da do ulaska u Europsku uniju, ili ono, znate, ovo advokatska ona pesma, u septembru, bit će u oktobru, evo i predsjednika obeća. Slušajte, 2019. godine, kaže, Marisave, ulazimo znam, u svećno i bogato društvo. Ne prekidam vas zato što želim, nego neko signalizira da hoće u program, pa vas molim za razumevanje, jel u redu? Jer mogu ja i da zamolim neuropsihijatra da se javlja iz Amerike, da mi kaže da li je on Srbin, Nemac ili Amerikanac. Ajte, čućemo se, nemojte sada, pobeći će nam slušalac. Pozdravljam vas, Marisave, i lepo se odmorite u Grčkoj. E, prijatelju moj. Ajte, biznis, prijatno. Biznis ali fair. Ajte, važe, do slušanja. Ovo je bio Marisav, ja sam malo ubrzao jer neko je pokušao i da nas dobije. Ako nas i dobije, imaćemo ga u programu na kraju krajeva. Dosta smo se raspričali, Marisav i ja, i mislim da ćemo uskoro opet imati nekoga na vezi, s obzirom da je bio poziv u međuvremenu dok je i Marisav govorio. Temperatura u Beogradu, da, potvrđujem, 18 stepeni, ipak je oblačno i čini mi se nešto prijatnije. Telefon za uključenje u program je 011-409-2284 i Skype adresa je snaga.narod2. Kad pominjem Skype, pogledat ću da slučajno neko od vas nije i na takav način prisutan u ovom programu, odnosno, kako ono kažu, da nije tekstualno prisutan preko Skype-a, otuda i praćenje Skype-a, praćenje i društvenih mreža, sve su to danas savremeni vidovi komunikacije. Mislim da imamo nekoga na vezi, telefon je pozvonio i sada ćemo čuti ko je sa nama. Halo, dobar dan! Poštovanje, Veljko. Bane, poštovanje, uz napomenu... Nisam mislio da se javljam, ali eto ispade to sa referendumom kao neka tema, pa... Pa nekako... da vam kažem nešto, rekao sam ne klasična tema, ali juče je ponovo potencirana strane predsjednika Republike. Ja možda pogrešno osjećam ne neku obavezu sad, nešto podmoranje, ali eto tako nešto me tera da zastupam neki svoj stav koji ne mora da bude... Sigurno nije sve to pismo, ali ne mora bude ni tačan, ali eto, ja nekako mislim treba da ga kažem i to je to. Samo ukratko ovo za Hrvate i ovaj fudbal i to. Ja
bilo ko, osim Nemaca, da igra sa Hrvatima bilo šta, od futbala do boćanja ili ne znam čega, preskaču vlasništama. Navijeću, svemu u ovom slučaju, posljednjem koji neću gledati, navijeću protiv Hrvata. I uopšte nemam namjeru nikom da se pravdam. Ne radi se o pravdanju. Ne mislim vama, nego ne, meni taman posla. Nego, ni na Facebooku, ni u kafani, ni na slavama, ni nigde. Pa ne, ja sam samo rekao da zaista tako, se ne troši energija. Svaku, iz mojih razloga. Pa ne, naravno. Pa meni su odvojni do odvratnosti. Svi simboli koji predstavljaju tu državu, uključujući recimo kunu i lipu, uključujući šahovnicu, ono onakvu kakvu je, uključujući Ustani Bane, bez obzira što je Bane, tu bi mogo da ima neki popust, ali Bane Jelačiću. Dakle, sve mi je to odvojno i isključivo navijam protiv njih, protiv Slovenaca, protiv Bosanaca, one federacije, protiv Crnogoraca koji su priznali Kosovo i Metohiju i protiv Makedonaca, čisto da ih ne izdvajam. Dakle, uopšte me ne interesuje nikakvo... Znam, ali ne bih samo da kažem da otvoram sada tu temu u smislu... Jer ako ja, krenemo onda... Ne, ma naravno, samo hoću da kažem da apsolutno mislim da nema potrebe, jednostavno se stvorila ta polarizacija na društvenim mrežama i pred utakmicu i tako dalje. Nema potrebe da se sad tu nešto na krvi ne nož bih, ide. Apsolutno. Ali jednostavno, nikakvo jugonostalgičenje, facebookčenje i ostalo gde preko sporta se guramo, jer to je za Boga samo sport. Pa jeste, za Boga je Banetu Ivanoviću i ostalim šmizlama ovde u sred Beograda bio samo sport i samo futbal, Šiptarima nije, jer je njihov predsjednik vlade poslao brata sa dronom i oni se tukli da sačuvaju taj dron koji je nosio neku krparu njihovu, njima to uopšte nije bio samo sport. Shvatam vas sve, ali ne, kažem, njima se to nije samo sport, otvaram... i ovima i onima, i Đokoviću nije samo sport. I protiv njega ću od danas da navijem, mislim, neće on da se potrese zbog toga, ali pošto on ima prijatelje, ja mu to apsolutno dozvoljavam i ne mislim da je svaki Hrvat loš čovjek ili ne znam bilo koji. Ma ne, daleko od toga pobogu. I on ima i Ljubičića i ne znam, i sve to i u redu navijaju zbog njih. Okej, sutra kada on bude igrao protiv Zvereva, ja recimo gotivim Putina pa ću navijem protiv Đokovića. Bez ikakvih skrupula i problema, to je samo ipak sport. Ajde tako sad da se... Svako tu ima pravo na svoje mišlje. Ne, naravno, da se vratimo na ovo što ste započeli. Ovo zbog čega sam se javio. Ja bih najviše volio na svetu, odnosno u ovoj trenutnoj situaciji kod nas. To je za mene svet, ovo ostalo mene interesuje. Volio bih da svi izađu, odnosno svi, jel, što više ljudi na taj referendum. Nikakve objašnjenja zašto ne treba izaći mene interesuju, mogu da ih pročitam, ali... Lično smatram da su veoma štetna, onoliko koliko je komunistička propaganda bila štetna, jer samo retki ljudi su mogli da čitaju, da se smeju grohotom i da prepoznaju ono što se iza brda valja, a običan svet se lepio na te zajedničke kazane, jednakost, besplatno ovo, besplatno ono i tako dalje, na kraju besplatnog sira ispalo ima samo u Mišolovci. E tako i ovde. Sad to objašnjenja zašto ne treba, mnogi će prihvatiti, ma da, evo ga i čovek kaže da ne treba. Ma super, evo neću da idem. Ne, treba svako da ide i da svoj glas da za onu opciju koja koliko god koštala, znači ne Kosovu i Metohiji, odnosno Kosovu kao samostalnoj državi, ne Kosovu stolica u ne znam ovde ili onde, mada to od nas ne zavisi, zavisi od Rusa i Kineza, jer Savet bezbednosti mora da da predlog Generalnoj skupštini da bi neka država dobila stolicu, odnosno bila verifikovana kao novi državno-pravni subjekt u međunarodnoj zajednici od strane Generalne skupštine. Znači, Savet bezbednosti je šalje tamo, ako Rus kaže njet ili Kinez na kineskom odbije, nema ništa od ta posla. Prema tome mi tu ne odlučujemo, ali ne treba ni tu da im idemo u susret. Nigde, UNESCO, UNICEF, FIFA, UEFA, otku znam, udruženje globara, nigde nećemo da spustimo. I naš odgovor na svako pitanje treba bude maksimalan izlazak i maksimalan oprez da nam se ne podvali. Čim nešto ne znamo šta je, odmah protiv toga. A da li to takođe, evo sada moramo da otvaramo sva moguća pitanja u vezi potencijalnog referenduma, može da bude i opasnost manipulisanja od strane vlasti? Ne može da bude manipulisanje ako bi on kaže da li ste za pravno obavezujući sporazum, a nas 70% kažemo nismo. Ali se onda postavlja pitanje zašto predsjednik države koji je sve ovo radio na neki način sa dvoje, troje ljudi, sada se setio da traži potvrdu od naroda? Predsjednik ide na jednu kartu da nas zbrzi, njemu se žuri. Ja imam taj, što bi rekla ceca, majka, osjećaj za feeling, da me apsolutno šabne gabri što se njemu žuri. Žurilo se meni mnogo puta. Ne, ali vas pitam zašto smo došli... Da, razumem, ali... Ne, ne, hoće da. Referendum koji po Ustavu ne bi smeo da se raspiše.
i već smo konstatovali da sve zavisi kako će biti formulisano pitanje, kako ali je, ali je neko, da, dobro, razumem, kako razumem. Kako je formulisano, da li voliš Kosovo, ne može. Znači, ne sme dok se ne promeni ustav koji bi dozvolio mogućnost da ja otpisujem Kosovo i Metohiju ili jedno selo ili nema veze i na severu Bačke ili bilo gde. Sve dok ustav i krivični zakonik zabranjuju i kažnjavaju ovaj drugi vrlo žestokim kaznama, mogućnost da ja dozvolim da deo moje države ode negde drugde ili postane samostalni, se pripoji ili šta već, uglavnom ne bude moj suverenitet tu, sve dok je to krivično delo i dok ustav to zabranjuje i preambulom i daljim tekstom, ne može se raspisivati referendum. Ukoliko ga ipak raspiše, mi nismo u poziciji da sad idemo da se žalimo međunarodnim organizacijama, da pišemo, ne znam, ovo. Da... U toj varijanti, teže preteže, izlaziš na referendum, glasaš za bilo koju formulaciju koja očuvava, eto, recimo, taj status quo. A čekajte, sad ovde je pitanje o čemu se sada radi. Da li je moguć, dakle, referendum pri sadašnjim ustavnim rešenjima, odnosno, da li se prvo mora pristupiti promeni ustava, pa tek onda eventualno ovo raspisivanju drugo, referenduma? Ovo postoji u postojećem ustavu iz 2006. postoji poseban odeljak, glava koja govori o modalitetima, načinu, proceduri za izmenu postojećeg ustava. I on kaže, ako ćemo mi, glavni grad, da preselimo u Niš, i menjamo taj član ustava, onda nam ne treba referendum, to se rešava u skupštini, jer Srbija je Srbija, samo glavni grad nije Beograd, nego Niš, u Nišu će biti skupština, u Niš će da idu diplomate strane i tako dalje, tako dalje, ali ne menja se državno i društveno političko uređenje ove zemlje. Ukoliko se to radi, a otpisom daleko bilo, ne daj Bože, jel, priznanjem ili kako god, nekakvog nezavisnog Kosova, se svakako to radi. Umanjuje nam se teritorija, ne samo to, to onako matematički, a u prenosnom smislu mnogo toga nam se drugo radi i ruši se, za to moraš da imaš potvrdu na referendumu. I proizvod tog referenduma mora biti novi ustav, koji će omogućavati da neki tamo ludak kaže neka ide Kosovo. Baš me briga za, ne znam, Lazara i tako dalje. To je patetika, to košta, to neka ide, da bi mogli da živimo, da zbog budućnosti dece, zbog majki, zbog ne znam nija čega. Da bi to ustav, mora se promeni ustav. Posle toga mora se promeni krivični zakon. Jer ne može ustav da mi dozvoljava mogući otpis dela teritorije, a krivični zakon hoće da me šibne na robiju 10 godina zbog toga. Dakle, i to mora da se promeni. E, kad se to sve završi, onda može referendum na kome može da bude pitanje aj se ubijemo svi na Kosovu. A ili dobro, da, a inače sama promena ustava bi išla kako? Takođe preko referenduma ili promena u Narodnoj skupštini? Promena ustava bi išla tako da 150.000 birača, vlada ili predsjednik vlade, predsjednik republike ili trećina poslanika predlože, iniciraju taj akt o promeni ustava u skupštini. Onda se on stavlja na dnevni red i ide i na javnu raspravu. Pa dok oni tamo u skupštini to muljaju, tamo pišu amandmane i rade šta rade, ne znam, po tim njihovim klubovima, grupama i tako dalje, dotle mi, javnost, učeni ljudi i kogod, o tome neki svoj javni sud dajemo. Kad se cela ta šandrmacija završi, onda se o tome glasa. Za to treba dobije dvotrećinsku većinu u skupštini. Da bi to postao zvanično predlog za donošenje jednog akta koji će promeniti ustav. Delimično, u jednom delu ili recimo čitav ustav. Evo juče... E tad to ide na referendum. Da, i tada nije obavezno da izađe 50%, nego većina od ukupnog broja izašli, koji može da bude, mislim, minimalan, šta odluči, odlučila je. I tada se dobija novi ustav. I tad se menja krivični zakon i tad se eventualno raspisuje referendum. Sve što je mimo toga je kršenje ustava, ali mi nemamo drugi vid odbrane ili samoodbrane ili ne znam nija preživljavanja, nego da izađemo na to i da to odbijemo. Sa svešću da je to protivustavno, ali i sa svešću da nas to vuče na to da ostanemo bez Kosova i Metohije. Ili a kakva je procena, recimo, evo da pođemo od toga, bude raspisan referendum, bude poznato referendumsko pitanje, odvojeno je sad neko vreme do trenutka kad treba da se održi referendum i sada bi trebalo u medijima da ljudi čuju razna mišljenja. Procena je da neće čuti nikakva mišljenja, čuće samo ona koja će mutiti vodu, koja će nam objašnjavati da... To sve nema veze, znate, u krajnjoj nekoj instanciji mi možemo tu šta hoćemo, pa pobogu, pa to je ipak Savez bezbednosti, pa to su braća Rusi, pa Kinezi kao sad silo ekspanziji, pa evo sad su zaratili s Amerikancima oko, ne znam, nekih financija, pa oni kad sad tu roknu, pa ne znam ovo, pa ne znam ono. Ne znam ja, Veljko, šta će da rade Rusi i Kinezi. I
ja sam vrlo, recimo, blagonaklon prema vama ili bilo kome da bi vi branili moju decu ako su ugrožena. Ali sam prvo spreman da ih branim ja. I osjećam i obavezu i želju da ih prvo branim ja. A ukoliko ćete vi, odnosno neki Rus, Kinez ili ko, da priskoči tamo na nekom višem nivou gde sam ja nemoćan, što nadilazi moje moći, bez obzira na želju i na poštovanje, svaka vama čast. Onda smo u nekom drugom nivou prijateljstva, ne znam, bratstva, čega god. Ali moje je da ja uradim ono što ja mogu. Prema tome, šta će narod da osjeća u tom trenutku, pa ne znam šta da vam kažem, ako neko sad dođe u nečiju kuću, izvede mu ženu i decu, napolje kaže, ovo više nije tvoje, ni žena, ni dete, ni stan, ni... on ćuti, pa ne znam onda, da li onda možda tako treba da bude. Ako nema dovoljno mozga, i dovoljno, to više nije ni hrabrost, to je samo moć da se digne ona stvar sa stolice, da se ode tamo i zaokruži nešto, e sad, eventualno da se brani ukoliko bude pokradeno. To je nešto drugo, ali ukoliko nisi u stanju za to da iziđeš na ulicu, da se zereš tamo, da vičeš, da protestuješ, to onda šta znam, onda je besmisleno sve. Da, inače, evo ja sad čekam i pratim i reakcije koje idu i preko Skype-a i tako dalje. Neko pokušava sve vreme da nas dobije, pa ćemo uskoro da... Evo ja prekidam, rekao sam, znači, suštinu, isključivo da. Molim sve, ukoliko protivustavno bude raspisan referendum kao jedan od mnoštva protivustavnih akata koje sprovodi aktuelna vlast na čelu sa predsjednikom Republike, izaći na taj referendum i glasati za bilo šta, bilo koju opciju koja znači ne samostalnom Kosovu, ne dogovoru, ne produbljivanju, ne pravno obavezujućem sporazumu, ne, isključivo ne. Eto, to je neki moje mišljenje i sad prekidam da bi se neko javio. Da bi se neko još javio pa ćemo se čuti. Ovo je bio Bane Advokat. Kažem, nije klasična tema danas, ali posle onoga što je juče kroz svoj nastup aktualizovao predsjednik Republike u neradni dan kada se zatekao u fabrici Teleoptik Žiroskopi u Zemunu, između ostalog i sam je nagovestio mogućnost održavanja referenduma, a također je rekao da sada ne zna sa čime bi izašao pred narod i da mu treba još malo vremena. Stvara se taj utisak kao da on ima nekog, što bi rekao narod, keca u rukavu, ali mi to kad već pominjemo keca u rukavu liči sve vreme na neku vrstu blefiranja. Čitao sam jutros na društvenim mrežama da je između ostalog valjda i ministar Ljajić nešto govorio kako, eto, Bože moj, trebalo bi da mnogi izađu sa predlogom za rešenje ove situacije oko Kosova, pa ga je neko valjda od ljudi pitao, dobro, a koji je vaš predlog, a onda je on rekao, pa evo, ne znam, još uvek se nisam čuo sa predsjednikom Republike, sa Vučićem. Vrlo, dakle, jedna zanimljiva situacija. Imali smo i takozvani tamo negde s jeseni prošle godine unutrašnji dijalog, to je tako nešto krenulo, pa stalo, i to je bilo ovako da se malo verovatno kupi vreme. Ne zna čovek kako da reaguje u celoj ovoj situaciji. Neko nas je pozvao. Dobar dan. Dobar dan, ja sam Stojan. Kažite, Stojane. Vučić čita, sve je sam rečita ono što treba. Nije pročitao rezoluciju 1244. Rezoluciju 1244 je zabranjen referendum o statusu. Zato što je rezolucijom status riješen. Piše Kosmet je Srbija, a Šiptarima suštinska autonomija. Znači, predsjednik ne zna šta radi. Kako kažu, ono, prosimu Bože, ne zna šta radi. Oni su potpisali ovaj briselski sporazum, to znači izdaja. To je kršenje rezolucije. Mimo rezolucije su otišli i došlo je do čega je došlo. Tako da bi on trebao za sve ovo da odgovara što se desilo, a to ne može da ispravi na taj način nekim referendumom koji je zabranjen. Ali Stojane, pod pretpostavkom da se desi taj referendum, kako biste vi reagovali? Da li biste izašli na taj referendum? Ne, to je protiv ustavno i protiv rezolucije, znači protiv države. Nema niko pravo da se kocka državom. Ja se slažem sa Banetom sve što je rekao. Tako isto, sve što je rekao, to je kažnjivo. Država mora da se sačuva u granicama. Oni nemaju pravo da se kockaju sa državom. Da, ali Bane je rekao da ako čak i dođe do raspisivanja referenduma, da na takav referendum onda treba izaći i reći ne. Ne, do sad je sve bilo protivustavno na ovoj teritoriji, i tako da mi, ja sam te principi državna bezbednost, ništa ne priznajem.
imamo agenturu koja radi sam za zapad protiv naroda. Svi ovi 28 godina, mi u Tesinom sistemu ništa ne priznamo. Ovo što je padala kiša, to je izazvalo Tesin sistem. Tako da ovaj narod zna, Amerikanci ne mogu da upravljaju sa vremenom, jedino mi Rusi možemo da upravljamo. A ne znamo više sada radimo da ovu agenturu skinemo da bi narod živio dostojno naroda, a ne da izumire u 21. vijeku. To je nešto nemoguće što se dešava, to je fašizam na kvadrat. Tako to kod mene glasi, ja ne znam kako vi, ali kod nas u državnoj bezbednosti Tesli sistem tako glasi. Dobro. Oni moraju da prave potope da bi neko maknuo ove drugačije ne mogu. Ja kad sam trebao doći na televiziju Beograda kažem istinu, oni mi nisu dali. I onda je bio potop onaj 2014. Tako da narod zna ko je napravio, Amerikanci to nemaju. Tako da ti što pričaju Amerikancima nemaju pojma o ničemu. Dobro, dobro, Stojane, u redu. Hvala vam, Stojane, za danas. Biće znači, prilike... ove agente trebamo da oteramo i da uvedemo srpsku vlast koja će raditi za Srbiju, a ne protiv Srbije. Mi imamo samo cepanje teritorije, nije demokratija. Mi imamo to 28 godina cepanje teritorije. Dobro, dobro, ja. Dobro, Stojane, hvala vam lepo, pa čućemo se, Stojane. Znači, rezolucija 1244. U redu, hvala vam. Hvala vam, do slušanja. Do slušanja, ovo je dakle bio Stojan, 409-2284 je broj telefona ili preko Skype-a snaga.naroda2. E da, imali smo neki mali šum, on je sada otklonjen. Sada je već evo koliko 12 i možda 5-6 minuta. Mogli bismo da čujemo jednu pesmu, čisto malo da predahnemo, pa nastavljamo naš kontakt program. 409-2284 pozivni za Beograd 011. Inače, malo se primirila situacija na društvenim mrežama, pogotovo ko je za koga navijao u utakmici Hrvatska-Rusija. Danas nema fudbala, fudbal se valjda, koliko znam, a da ne pogrešim, nastavlja sutra i preko sutra. Ali znate šta, bolje proveriti pa onda na kraju krajeva to saopštiti. Navikli smo se na ovaj fudbal, tako to uvek bude kada je svetsko prvenstvo, na neki način u ovom letnjem periodu gledanjem fudbala malo skraćujemo, kako bi se to reklo, i vreme, naviknemo se na fudbal iz dana u dan i onda ga od jednom nema. Dakle, da ne bude nesporazuma, sutra je 10. jul, igraće se prva polufinalna utakmica i to u Sankt Peterburgu, sastaće se Francuska-Belgija, a preko sutra, to je sreda 11. u Moskvi na stadionu Lužniki igraće Hrvatska-Engleska, finale je 15. jula od 5 popodne, a dan pre toga 14. jula od 4 popodne igraće se utakmica za treće mesto. Telefon je pozvonio 011-409-2284. Halo i dobar dan. Halo, dobar dan i vama. Kako ste, Ratko? Dobro sam i razmišljam posle svih ovih uključenja prethodnih slušalaca. Ja neću gledati utakmicu, pošto neću da navijam za Hrvate, a ne volim Engleze. Ne mrzim nikog, ali ih ne volim tako. Eto, to je neko kompromis. Tako? Dobro, to je vaš naravno izbor. Tako bojim je. Se da je ovo ogledalo nas sami i pokazao se da se mi baš ne razumemo mnogo ni u politiku, ni u demokratiju, a Boga mi ni u snagu određenih država ili kako već hoćeš to da nazovemo. Znači, vrlo, vrlo je teško ovde. Osjećam naboj navijanja. Ja sam za jedno, ja sam za drugo, ova je za ovo, ova, svak ima svoje mišljenje i to bi po nama trebalo da bude demokratija, ali na srpski način gde bi se mi pobili međusobno. Oh, ne daj Bože i tamo posto. Ne, ne, bila bi tuča. Pravi scenarij ovako u glavi u kafani. A to da pa... To je tuča, znači to je tuča.
Onda, pričamo o Ustavu. Znate kako se kaže akcija, reakcija, tako? Sjećate se kada je Sloba raspisao konkurs u vezi referendum. Referendum u vezi Kosova. Je li tako? Da li je to baš bilo pusto? Pa da se, nešto, da se nešto razumemo, kamo puste sreće da bude po Ustavu. Trebalo bi da bude po Ustavu. Ja hoću da kažem da nije bilo. Ja sad više i ne mogu nekih detalja ni da se setim. Pa ne može, eto. To treba, ne, to ne znači da ne bih u međuvremenu, da, ali to ne znači da u međuvremenu ne bih proverio da je to sada taj deo o kome zaista precizno govorimo i da je to tema. Da, dobro, provera, jasno. Jeste li proverili šta se dešava sa Skupštine sa znakom UČK? Nisam. Niste, eto, vidite, ja sam zaustavio mog narodnog poslanika Jokića iz Valjeva, jedan profesor, koji nema pojma. Da se to tamo desilo, da. Pa sam jasno sve objasnio, on kaže, e pa vidiš, zavisi pod kojim okolnostima i ko je tu to stavio. Eto, to je to. A drugo, što se tiče Ustava, evo, vodimo veliku politiku, voleo bi da Bane sutra, evo sad pitanje za njega, da li je po Ustavu, što je doneto novo pravilo, da ako ne vakcinišete dete, ne možete dobiti dečji dodatak. Ja ne znam da li je to tačno, ali se pojavilo. Dobro, ne znam ni ja, to bi trebalo zaista sve da se stvarno proveri. Ja imam prvo da napravimo red u svojoj kući, kako i šta od sitnih stvari, znate. Pa imate... Ne možete vi da krečite kuću, ako prvo ne očistite sve što je u njoj. Ne, to sigurno. I ne pospremite. Znači, imate... gde se nekim red. Da, inače imate jedno od gledišta koje mislim da ima osnova kad ljudi kažu: mi često zbog svega ovoga što se dešava sa Kosovom i Metohijom, pogotovo intenzivno unazad 30 godina, pravdamo se da ne možemo da uradimo neke stvari unutar naše kuće, da se tako izrazim bratko, i mislim da su neki ljudi kada to kažu potpuno u pravu. Mnoge stvari smo mogli da uradimo nezavisno od ovog bolnog pitanja vezanog za Kosovo i Metohiju. Dakle, stvar uređenja kuće, što kažete. Naravno, pođite od toga da je to vrlo kompleksno pitanje o kojima mi u suštini ne znamo ništa. Mi imamo želju, a zaboravljamo da pored želja imate i onaj faktor, da li je to moguće. Da, taj faktor, koliko je moguće nešto da se ostvari, jeste. Celog života sam ja želeo da letim, pa, ali ne vredi, ali nije mi ni palo na pamet da skočim sa kuće, znate, da vidim da li mogu. I bolje što niste. To je to. Naravno. Onda imam još jednu primjedu što se tiče filozofiranja. Da. Znate to, ko filozofira? Onaj mučenik na njivi, nema taj vremena, taj, čim izađe sunce, on ide na njivu, tako? Pa dobro, sigurno. Čim izađe, on ide da spave, da ujutro mora ponovo taj... I onaj koji se bori za golu egzistenciju, koju treba da preživi. Jeste, taj nema vremena da razmišlja da li je ovako ili je onako. Taj koji je bio u buretu, sve mi kažemo filozof i razmišljao je, držao sveću. Niko ne pita šta je pio, šta je jeo, koga je hranio, pa i lepo Boga mi živeo. A kako se ono kaže, svak živi od svog rada. Pa dobro, i na kraju krajeva i prostor za filozofiranje nastaje tamo gde čovek nema tih, da kažemo, svakodnevnih egzistencijalnih potreba, pretpostavljam. Zato je jedan mali broj ljudi koji nema šta drugo da radi. Kao i primenjena umetnost, znate. Mada... Ne primenjena ova, kako se zove sad, moderna. Evo da sam neki dan parodio na to. Ona je emisiji, ne znam kako se zove, dvoje njih, bračni par, pa pravi zezanje. Moderna umetnost, galerija. Donese vam čovjek sendvič i stavi papuče i vi razmišljate šta može tu da bude. E tako i mi vodimo politiku i tako mi razgovaramo. U stvari mi, bojim se sad ozbiljno zaista što kažete, Ratko, da mi olako shvatamo šta je politika. A mi nemamo pojma šta je politika. Odnosno, bojim se da je kod nas čak i ta politika koja bi trebalo da bude nešto zaista vrlo uzvišeno, ponašanje mnogih u samoj političkoj sferi dovedena do ovog nivoa. Ajmo ovako da budemo realni. Politiku ne može da vodi običan čovjek. Čovjek je ono što jeste. Biću grub, čovjek je uvek bio ovca. Ajmo da gledamo prirodu, jel tako? Jer ovce imaju predvodnika i imaju gazda. I ovce će uvek biti ovce. I mi, nažalost, evo, svrstavam sebe u jednu onako prosječnu ovninu. Prva elita naša ne zna šta je to. Pogledajte samo
gde su ti ljudi koji su negde proveli decenije u politici? Iako je to bila, kako god se zvala, oni su nešto naučili. Ti ljudi više nisu na političkoj sceni. Došli su sasvim ljudi za koje mi ne znamo. Ljudi koji nikad u životu ništa radili nisu. Uzmimo predsjednika. Ajde ne pričamo o njemu, ajde pričamo o Čedi. A da vas pitam samo nešto, prostite, da li je politika kao jedna vrsta veštine rezervisana isključivo za uži krug ljudi po vama? Naravno. Naravno, šta je politika? Umeće pregovaranja, kompromisa i svega ostaloga, je li tako ili ne? Pa između ostalog. Između ostalog. Ali čekajte... I ko to treba da vodi? Ja i vi, jel? Pa čekajte, samo detaljno, ne, razmišljamo, razgovaramo i tako dalje. Meni je samo jako bitno, evo recimo, neko završi političke nauke, neki tamo smer. Ne mora značiti da je on talentovan za politiku. Ne mora da znači iz prvog razloga što... Odnosno, ili bilo šta, ako završi od neke škole. Zaboravili smo i na pojam narodnih tribuna koji su nekada postojali. U Srbiji je bilo ljudi koji nisu imali mnogo od škole, ali su imali, što bi se narodski reklo, nos za politiku. Dobro. Samo da vam kažem, ali je činjenica, mi živimo u 21. veku i potrebno je uz dar za politiku imati i školu i biti zaista obrazovan, biti stvarno deo elite. Pitanje je tako, da li mi zaista imamo kvalitetnu elitu koja je spremna i sposobna da narod povede? Sve ste vi tu u pravu. Samo razmišljam, ne, ništa više. Da, naravno kao i ja, ali evo ja vam odgovaram na vaše razmišljanje kako ja razmišljam. Da. Sve te knjige političkih nauka, neko je to napisao, neko ko je imao iskustva, tako? I sažeo u neke knjige. Ja šaljem moje dete da studira to. On će, znači, to nije njegovo lično. Da li me razumete? Vi oponašate, vi glumite. Da, ali vi možete imati uvid, pošto ništa ne počinje sa vama, u nešto što je neko pre vas uradio ili napisao, ali sada je na vama da ne budete neko ko će to slepo da ponavlja, nego neko ko će da promišlja i da dođe verovatno do nekih novih spoznaja. Upravo o tome se radi. Upravo o tome se radi, jer ljudi menjaju to. Ne rađaju se tribuni u svakom selu, je li tako? Pa daleko od toga. Nemate više De Gola, nemate više državnika. Ne, više nema, tako je, ranga, taj format državnika, takvih ličnosti, a evo mi smo generacije koje su uspele koliko toliko da ih zahvate. Možda smo i mi bili tada, da kažem, mnogo mlađi, pa to nismo umeli da sagledavamo. Ali sada kada pogledamo u neku relativno blisku prošlost, možemo da shvatimo da smo tada imali stvarno na kugli zemaljskoj neke ljude za koje slobodno možemo reći da su bili državnici, da su stvarno bili ljudi od integriteta, ljudi koji su nosili nešto novo i koji su to na kraju krajeva, da kažem, opravdavali i svojom pojavom i svojim ponašanjem. Da, ali onda je izmišljena lepo demokratija, jer ne može taj čovjek da vlada večito. A onda ih nazivamo diktatorima, je li tako? Ali čekajte, kad ste pomenuli De Gola, on je vladao u jednoj demokratski uređenoj Francuskoj. I on tamo nije imao bezgraničnu vlast. Doduše, on se povukao. Da, povukao se zbog priznanja Alžira, tako? Da. Jeste. Sve to u redu i sve to divno zvuči, ali kad vi kopate dublje, vi ćete doći do suštine. Sve to što je nekad bilo dobro, mi smo izopačili. Zašto? Da bi to prilagodili sebi, jer nismo dovoljno sposobni i negde u dubini duše znamo da mi ne možemo, mi samo foliramo to što smo naučili u školi. Znate? Pa čekajte. Od političara ne može svako da bude De Gaulle. Pa je onda gledao da izvrgava to pod plaštom demokratije. Ma izvinite, Ratko, ma ne može svako da bude ni dobar narodni poslanik ako pod narodnim poslanikom, opet kažem, podrazumevamo, možda će zvučati arhaično, narodnog predstavnika narodnog tribuna. To zaista treba da bude snažna ličnost iz jednog kraja u koju narod ima poverenje. Dobro, mi imamo sad i drugačiji sistem gde se sve vezuje za stranke, odnosno partije, a ne za istinske i izvorne narodne predstavnike. Da, prekinim, izvinite. Izvinite, samo molim vas jedno ime. Pa evo, ne mogu, sve i da hoću. Sa integritetom, navedite mi ko je danas u Skupštini. Ja bez ikog da vređam. Ne, neću nikog da vređam. Evo, ja stvarno bih voleo da mogu sad koji stopa. Ja vas zaključujem na osnovu njihovog ponašanja i diskusije. Ja ne znam kakvi su oni privatno. Ali ako ti to sebi, ti onda nisi čovek, bre. Imaj to u sebi, kaži neću više. To je ono, vraćamo se gde ste vi rekli, da, on je u problemu. Pa što je ulazio? Pa ja vam to isto kažem, politika nije samo ja sam ovde i sad može sve
sve, pa čak i kad se totalno sve promeni, ja sam i dalje tu. Ma ne, politika znači do jednog trenutka moja politika ne prolazi crta, tačka, ne može se dalje preko toga. I gotovo. E, da. To je naš problem. Onda to znači da ja nemam stav, nego ću ga ja večito i stalno prilagođavati potrebama, pre svega svojim, potrebama mog nekog okruženja i da bih šta, mogao da budem tu gde jesam. Pa gde je? Ja to pa tako je. Pa to je suština. Dakle, politika tu treba da označi početak odgovornosti. Ako sa ja, kim? Pa sa znam, kim? Znam šta govorite, to i ja vas pitam, razgovaram. I možemo do ujutro ovako, ali sa kim vi nemate, pa, govorimo opet o institucijama. Ne nezavisno ne postoji, da se razumemo. Ali postoji savesno i nesavesno. Dakle, postoji dobro, neko... Dobro, ajde i to. Ajmo da kažemo ovako, evo, ja to često... Ja bih hteo da kažem normalnost. Da, da, da. Sa svim devijacijama koje sigurno, mi... Sigurno, i težnja ka toj normalnosti. Dakle, je, dakle, da. Dakle, težnja. Znate, evo, uzmemo recimo, ja radim sad ovdje ili ću sutra biti u nekoj drugoj redakciji. Svaka ta redakcija, ja ne mogu reći da je nezavisna. Ali mogu da kažem da u njoj rade ljudi koji su savesni ili to nisu. Biti savestan znači zaista poštovati i svoju savest i standarde profesije kojom se baviš. Ja, dobro, u redu, ali gledajte sad, imate to, i to je demokratija. Možete vi biti savestni koliko god hoćete. Da vas taj gazda ne poznaje i da ne zna kakvi ste, ne bih vas zvao tu. Dobro, bez daljnjeg. Ali mislim, samo detalj... Sve dvosmerno. Jeste, jeste, pa naravno, pobogu. Ali isto tako postoji mera, mogu li ja sebi da dozvolim... Evo, izvinite, Ratko, što ću upotrebiti ovaj primer. Vi ste sada na nekoj funkciji ili pretendujete na funkciju. Ozbiljan ste, što bi rekao naš narod, ne volim žargonske izraze, ali ću ga upotrebiti. Ozbiljan ste igrač na političkoj sceni. I kaže meni gazda, ajde sad gledaj da ovog Ratka srozaš na način kako samo ti to znaš. Recimo, meni je to uvek bila, kako bih vam rekao, fascinacija. Ko je dakle taj čovjek koji na tako nešto može da pristane? Sem ako to nije zaista argumentovano, pa onda možemo da razgovaramo. Ali blatiti čoveka, koji je to viši interes? Koji je to gazda koji može da vam naredi? Da blatite nekoga i da mu ne date šansu da uzvrati i da odgovori. Tako je. To je sada stvar i teren, lični teren. Da li na to pristajemo ili ne pristajemo? Eto, opet se vraćam u filozofiju. Pa kako se kaže ono prirodno? Neko mora da smrkne da bi drugo svanuo. Pa to jeste, ali mora da postoji opet granica kao što je tražimo kod političara. O tome sve vreme pričamo, ali mi ne težimo granici, mi težimo izopačenju svega što smo napravili. I tako urušavamo institucije, tako sve obesmišljavamo. Ne samo institucije, mi uništavamo tako sami sebe. Tako je, obesmišljavamo sve, sebe srozavamo. Sve, eto, a šta nam je to donelo? Eto, nam je napredak i učeni ljudi doneli. Pa ne bih, čekajte. Ne želim da vređam. Ne, mislim da vređate. To je posledica. To je posledica svega onoga kako mi vidimo svet i namećemo drugima. I to se tako prihvata. Ja ne priznajem ni jednu nauku koja nije praktična. Prirodne nauke svaka čast. Sve ovo ostalo, čisto filozofiranje, izmišljanje. Dajte mi ovaj razliku između demokratije, totalitarnog sistema i robovlasništva. Hajte kad bi se malo samo udubili u sve to. Znači, sve suštinski isto. Samo je zavijeno u lepše forme. Ili što bi naš čovjek rekao, sve je isto, samo njega nema. Jeste, vidim, danas nema spaljivanja na lomači, je li tako? Ali ima spaljivanje u medijima. Jeste, to je tačno. Samo je forma u kojoj nekoga spaljujemo potpuno drugačije. Da, tu hoću da vam kažem. Ne, ja vas potpuno, Ratko, ja vas sve vreme razumem. Naravno da vas razumem. Nadam se da shvatate i ja kad govorim, ne branim naravno nijedan stav, govorimo kao ljudi u pokušaju da dođemo do nekih elementarnih stvari, zašto smo pobegli od elementarnih vrednosti ili danas ko pokušava da štiti elementarne vrednosti, maltene ispada da je izopačen. Nije, vidite, ne znam da se slažete, ali sve se ovo radi namenski. Zamislite samo ovu jednostavno, po Darwinu smo nastali od majmuna. I taj majmun, naš, je tako, daleki, daleki prarođak. Razvijali smo se tako da smo otišli na mesec. I uništavamo ovu planetu. Hajde se malo vratimo nazad ka tom majmunu. Ispada da je taj majmun bio mnogo pametniji, pragmatičniji, nije znao ništa, nego je gledao da preživi i da olakša sebi.
Eto, od majmuna do gura smo do super čoveka. I gle čuda šta uradi smo. GMO hrana, veštačka srca, veštačke oplodnje. Je to normalno? Pa, a svi smo vernici. Zamislite to, svi smo vernici. Danas lekar vaš više, on ne gleda da vas izleči. On gleda da vas zaleči, da popijete što više, da bi on mogao da valja. A to je jedna kasta ljudi koja bi trebala da bude onako jedno najčistija, moralno, razumete? Sigurno, i na kraju krajeva upravo svojom posvešćenošću da pomogne drugome, to bi trebalo da bude valjda najvažniji i najplemenitiji, zadatak. Do čega smo došli? Moja majka na samrti, odlazim da je obilazim, pitam medicinsku sestru, je lekara nema, kako je majka, ona kaže, koja, tamo, koliko nema godina? Pa 70. Žena otišla, kaže, pa skinite je zlato. A znate... Nisam znao šta mi žena govori. Da, da. Znači, ne interesuje. Samo detalj, znam, da, totalno smo se dehumanizovali. Dakle, Ratko, evo, asocirali ste me, to je isto kao kada pozovete hitnu pomoć za neku stariju osobu, a s druge strane čujete prvo pitanje, a koliko osoba ima godina? To je toliko neumesno pitanje. Ali je samo to pitanje... Samo to, a drugo kada vas pita da je opišete simptome, ja znam šta je. Ne, naravno, vi možete reći neku manifestaciju u smislu, ali što kažete, vi ne znate. Ne, zaista, hoću da kažem, koliko smo sada svi mi, Marisav je rekao u jednom trenutku, zaista jedno fino zapažanje, koliko smo, evo da ja sad malo vraćam, Ratko, kakva nam je komunikacija svakodnevna? Da li umemo da kažemo jedni drugima, izvinite, hteo sam da vas... Sećate se ranije da je bilo prirodno da vas neko zaustavi i kaže, izvinite, da vas pitam koliko je sati. Postojao je taj neki uvod, da li me razumete? U jednu komunikaciju, što mislim da je potpuno na mestu i normalno. E sad samo je pitanje, jesmo li se mi ovde i još neki nama slični odvikli od tih stvari ili je to karakteristika globalna i celog sveta? Globalna i celog sveta. Vi više nemate potrebe da pitate ništa. Vi imate smart telefon, tablet, imate koliko je sati, gde je koja ulica, imate prevod. Evo sad u Rusiji ste videli, naročite pljeskavicu. I date telefon i on vam prevodi, da. Da, i sad hoćete da mi kažete da pametni ljudi koji su razvili tu tehnologiju nisu znali šta će iz svega toga proizaći. Pa pretpostavljam da su mogli da shvate na šta će izaći, a verujem da je među njima bilo i onih koji su, pa pazite, naravno da živimo u vremenu tehnološkog napretka, samo je pitanje kako se mi odnosimo. Ne, čekajte, znam zašto me to pitate. Shvatam ja šta hoćete da kažete, Ratko. Ali, verujem da vi shvatate. Ne, ba, hoću da vam kažem, to je sad ono pitanje, evo ga, računar je ispred mene, koristim ga, trudim se da ga koristim razumno i trudim se da ne budem njegov rob. Da li me razumete? Koristim mobilni telefon, trudim se da ne budem njegov rob. Razumete? Trudim se koliko mogu i na neki način se odupirem, ali ne želim i da kažem kako mi to ne treba. Razumete? Opet se vraćamo na pitanje kako u svemu naći meru. Pa vrlo teško. Jer vi, evo, vi se trudite, i verujem, evo, trudim se i ja, koliko god mogu. Pa isto. A sad zamislite kako se, kada bi se još više potrudili, koja bi posledica toga bila? Izdvojili bi vas. I vi biste automatski postali čudni. Čekajte, imate onu situaciju, videli ste verovatno na društvenim mrežama, na nekim autobuskim stanicama, vidite ljude, svi pilje u mobilne telefone, a samo jedan navodno čita knjigu. A onda imate na tu sliku, fotografiju, tamo negde recimo iz 20. 30. godina prošlog veka, isto to, samo što ne pilje u telefon, nego u novine. Da. Pa je tako? Opet se vraćamo na ono, neko je to smislio. Pa dobro, jeste, ali ajde da kažem sad, da, ovo što mi govorimo, neko je to smislio, uvodi nas uvek u te neke, ali tako, da kažemo, u to neko filozofiranje, možemo i tako da kažemo. Ali kada smo na terenu praktične primene, sad mislim da je tu stvar svakoga od nas, kakav odnos imamo prema tim spravicama i tom tehnološkom napretku. Malo pre ste jednu pametnu stvar rekli, a i ja i vi, mera. Mera, da. Mera, tako naći meru, tako je. A to se negde u politici zove kompromis, je li tako? Pa dobro, sigurno. Pa i u razgovoru. Jeste. I o shvatanju. I u braku. U odnosu roditelja, dece. Kompromis. Razum. Mera. Mera, razum, tako je. U pravu ste potpuno. A vi kad nemate, vi to ne možete individualno. Možete.
Ali ne znate ni kako, imate zakonske prepreke, je li tako? Mi smo sluđeni sad, mi više ne znamo niš, i neko to radi namerno. Pa dobro, zašto? Zbombardovani smo raznim stvarima. Jeste, znači neko hoće da vlada baš sa nama. A ne, i taj koji hoće ne pita se da dovodi i sam sebe do samog. Pa jedan je život. Jedan je život, ali vidite do koje imbecilnosti ljudi idu. Ti koji hoće da vlada, nažalost, oni su manjina, ali većina novca je kod njih. Oni sebe tamo negde bacaju u ušta, ono, u tečni azot, zaleđavaju, kupuju placeve na Marsu. Znate, to je meni vama smešno. Jeste, ali znam, jasno mi. Pa evo, kad ste rekli, stigli smo i do meseca, znate da se posle pojavila i ta sumnja, da li se stvarno odletelo na mesec. Mislim, znate, kad neko ubaci to zrno... Kubrikova žena je to govorila. Bio je mi ovaj jevrej koji je, kako se zove, ovaj američki sekretar koji je bio... Setiću, sajte sad Nixonu, nemoj. Da, u njihovoj administraciji, o Bože. Da, govorio je javno šta su radili, kako su radili. To je sasvim normalno. Ja ne znam ko još uvek veruje da su oni bili na mesecu. Što ne lete više? Što ne lete više? Mislim, znate, to su sve odnosno daleko, ali... Znate zašto? Verovatno zato što shvatili su da gore nema atmosfere, pa... Ne znamo mi ništa šta gore ima. Pa ne, naravno, ako gledate Discovery, vidjet ćete da ljudi pričaju kakav je svemir. Pa zamislite, Hubble je snimio tamo negde 20 svetlosnih godina u daleko. Možete da verujete u to. Evo, mogu i da verujem i da ne verujem, ali sad kad malo bolje razmislim, dokle smo mi stigli u našem razgovoru? Pa eto, vidite, i taj isti čovjek koji tvrdi to na naučnoj bazi, završi škole, tri fakulteta i sve to, evo sad ima emisija kako priča drevni vanzemaljci. Ali, pa postavlja pitanja kako je moguće da 200 tona kamen legne na drugi kamen od 200 tona i odakle on uopšte ovde. A sad zamislite da se vratimo ovde kod nas. Imamo li mi snage, volje, energije i zaista nemamo. ljudi nemamo, vidjet ćete, ovo će biti sprdnja. Ne, ali inače, doći će neke nove generacije i tako dalje. Imamo li... Sve se menja. U čemu je priroda? Je takva, rađa se i umire se. Ne, naravno, ali hoću da kažem... Vreme je relativno... Slažem se, ali imamo li moći i želje da ovaj komad zemlje naš na kome živimo uredimo ne zbog drugih, nego zbog nas samih? Naravno, ne govorim o savršenoj stvari, da? Ali ova generacija, ne. Znači mora da se desi nešto, da se sruši stara jedna kuća do temelja ili će se raspasti sama, a mi znamo kad se raspada sama do čega dođe, izgleda je to prirodni postupak. Ma koliko to sad zvučalo i grozno i ne znam šta, ali ne vredi, znate, bez smrti nema rađanja. Ma to je sve jasno, to je sve jasno, ali hoću da vam kažem, imamo li moći, možemo li se pogledati u oči i reći, ljudi, pa dajte zbog nas samih da uredimo neke odnose. Skoro čitam neku raspravu gde ljudi s puno prava kažu, pa kakva je, kaže, ovo država kada i podatak u katastru o pravu svojine na stanu ispostavilo se da nije precizan i tačan. Samo sam ovako sad nabacio kroz razgovor. Pa o čemu dalje da govorimo? Pa o ničemu. Čovjek je kupio stan pre 4 godine čist. I odjedan puta mu se pojavila hipoteka. Pa šta, pa o tome se radi, pa gde je sigurnost? Pa onda o kakvoj snazi pričate? Ne, pa ja vas to pitam i sebe i nas i sve i tako dalje. Kako ljudi izbacuju iz stana zbog duga za vodu, za struju? Gde je antipatija? Empatija, da, odnosno saosećanje. U redu, razumeo sam vas, ma ne, naravno, lapsus, da. Gde je empatija? Ko tu stane i kaže, alo, znate, sporadično negde. I taj čovjek koji to radi, verovatno je takav karakter da nije ni svestan u što bi se upustio. Da, jasno. Nemamo, i pričati, ne možemo obične stvari da rešimo. Pa to vam i kažem, a mi odemo visoko onda, u neku visoku politiku. Znate šta mi je poslanik rekao? Pitao sam ga iskreno, da li bi pustio svog sina, posle svega ratova i svega ovo ide sutra da brani Kosovo. Pitali ste Jokića. Ratko je sino, Jokića. Da. Jesi ti normalan? I onda sam ga pitao, evo to javno sad kažem. Da. Pitao sam ga, je li on ugrožen životno? Čovjek je čutao, ništa mi odgovorio nije i... I onda sam ja rekao, pa onda će proći kao Đinđić. On je slegao ramenima i rekao, vidimo se, čujemo se, kako god šta bude trebalo doći. A inače, ne ulazim sad u detalje, ali on je iz vladajuće većine. Pa on je bio neka posebna ocepljena vrsta SPS-a, ovo, kako se zove ovo, od ovog Vulina. E, onda je sve to predao i ušao u SPS.
i sad je deo vladajuće većine. Da, i to je ta naša nacionalna disciplina, uvek uz vladajuće. Ne zbog ovog čoveka, nego generalno znam, ali... Pa on ima nekih... Ma ne, ali čekaj... 70 godina, šta ću? Ne govorim ja više o njemu, samo ste me ovim što ste rekli potakli. Generalno kod nas, ovde recimo, ja čitam pre neki dan, malte ne, nisam video detalje tog teksta, ali video sam da je bila tema u Večernjim novostima, da vladajuća stranka u Srbiji ima 700.000 članova. A to su gluposti, nemojte, Srpska radikalna stranka je imala isto toliko, to oni upišu, kako reče onaj, ako hoćeš ti neki posao ili nešto, ajde upiši nekog, uzmeš nekom, učlanim ja vas, da. I, a vi da nemate pojma da ste... Da, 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 ima toga. I platim članarinu i to je jednokratno, jer tako da bih ja negde uspeo, da. I to su gluposti. I da bih se ja dokazao da sam... Jeste. Da. E, a onda u skupštini, evo sad, vi pitali ste me nešto i s ovim završavam. Hajde. Raspravljaju o tome, o humanosti prema životinji, da se ukine gajenje, kako se zove, nutrija. Zamislite. Je znate za to? Nisam pratio detalje, nešto su pominjali činčile i tako dalje, ali dobro, činčile, što se tiče, da vam kažem, što se tiče životinja kao životinja, mislim da svako razuman voli životinje. Ma čekajte, mi jedemo životinje. Jeste. Zašto da ima činčila pravo, a nutrija da nema? Pa krznene životinje, ima li krzno ovca? Ali mi volimo jagnjetinu. Dobro, ali volimo i da ošišamo ovcu. Da, ali kako humano da ubijemo ove životinje? Pa, znate šta, sve da se razumem. Osjetljive kako je to stvari. Lepa smrt? Nijedna smrt mislim, nije lepa. Hoću da vam da. Kažem u čemu, gde je pravo deteta? Gde je pravo čoveka? Vi ovde ako ubijete psa, idete u zatvor. Ja sam protiv zlostavljanja, ne, naravno. Ne, apsolutno, apsolutno, da se tu razumemo, mislim da, da stvarno zlostavljanje životinje isto je kažnjivo i mislim da je to... Treba da bude. Treba da bude, naravno. Treba da bude, naravno, ali... Jer znate, pa, slutalica vam ujeo dete, vi tog psa usmrtite, idete u zatvor, a ne odgovara onaj koji je plaćen za to. Da, ali to se sve može regulisati. Jer ne treba... ne, zaista može. Može. Pa može se, ali vidite da se neće najobičnije stvari. Evo, smenili su ženu Zavod za transfuziju krvi u Užicu. Jeste, pročitao sam. Zašto su je smenili? Zato što je žena rekla, pobogu, pa nećete valjda da ljudi iz našeg kraja, da bi bili dobrovoljni davaoci krvi, treba da odlaze u Beograd. Pa naravno. I zamislite, to je ona upoznaje zemlju da bi je više stvari, voleo, pa ćemo stvari, ekonomiju da podignemo, putovanje, znate, pa ne samo to, autobus. Ne samo to, Ratko, nego mislim da sam u tekstu pročitao, dakle mi komentarišemo ono što je napisano, je li tako? Mnoge da. Stvari možda i ne znamo. Između ostalog u tekstu se kaže da je pala u nemilost onog časa kada je odbila da bude član vladajuće stranke. Naravno, i? Ja je zbog toga poštujem. Ne samo zbog ove, nego bilo koje vlasti sutra i većine koja bi ucenjela profesionalca i onoga ko radi svoj posao da bude član. Ali, kako je ovo društvo u kome neko ko vredi je ucenjen i mora da ima partijsku knjižicu? Evo, bit će lepo to 7 dana i pola Užičana. I možda i više će je ceniti, reći će svaka čast. Da. Ali niko neće doći da je kaže, jeli, ženo, treba li ti... Od čega ti živiš i da li možeš da preživiš? Tako je. I to govori o nama. I to govori o nama. I onda da zaključimo i ja i vi. Hajde. Ako, tako nam i treba. Niko nama nije kriv, do mi sami. A sad, ja ću da volim Ruse, vi ćete da volite Francuze, vi ćete... Alo, koga mi... Nikom. Rus da ima neki interes ovde, na Balkanu, on bi sam preuzeo inicijativu. Ne mora njega Vučić, kao što Evropska unija pritiska Vučića. Hajde da budemo iskreni. Ma pritiskala bi svakog koji je na tom mestu. Znači, Rusija nema ovde interes. A mi sad u očaju... Kao što se sad navijam za Hrvate, zato što su pobedili Švajcarci. Mislim, to su stalno opravdanja i ono, sve se ja bunim, ali ne činim, ama baš ništa. To su pubertetske stvari. Ratko, ja mislim da smo mi u predpubertetskom periodu kao nacija u odnosu na i pravo, i politiku, i demokratiju i sve ostalo. Hvala vam lepo, Ratko. Želim vam prijatan dan. Takođe i ja vama. Muzika, što bi rekli neki voditelji, a sad malo muzike iz našeg studija. 409-2284. Pozivni za Beograd 011. Muzika.
sada još malo da se vratim na politiku. Rešio sam ove cele nedelje da budem na liniji. Dakle, isključivo kupujem politiku. Neću danas da kupujem ove nedelje. I gledaću samo režimske TV programe, gledaću da ne izlazim na razne portale, hoću i ja malo da živim u obećanoj zemlji zvanoj Srbija. Što se tiče naslovne strane politike, jedan od tekstova za četvrtu stranu jeste i ovaj: suđenje Srbima za ubistvo na Zakintosu 21. septembra. Podsjetiću vas, danas je 9. sutra je 10. jul, sutra je godišnjica rođenja genija koji je izmenio svet. Kao što znate, Nikola Tesla je rođen 10. jula 1856. godine. Pa onda recimo i ovaj tekst: politika ponedeljkom ima jednu stranu i tradicionalnu rubriku, odnosno stranu posvećenu šahu. Pravo da vam kažem, ne pratim šah i nisam neki igrač šaha. Kompletna šahovska reprezentacija otkazala učešće na olimpijadi. O tome piše politika u današnjem broju. Takođe, dosije politike, učinak naše reprezentacije u Rusiji iz ugla struke, to sam već napomenuo, ne menja se selektor u oči mundijala. Sad pišete i govorite o tome, a kada je trebalo o tome da se govori i kada su razboriti ljudi ukazali na ovaj problem, onda ste ih jednostavno stavili maltene na stub srama. Pa piše politika: žurba u Briselu pred novu fazu razgovora Beograda i Prištine između dijaloga i promene formata. Posle 5 godina ceo proces je zapao u krizu jer Priština nikako da ispuni za Beograd najvažniju obavezu i formira zajednicu srpskih opština. Ne znam šta da vam kažem. I uopšte ta priča o zajednici srpskih opština na ovakav način, ali smo se mi toga dovatili, što bi rekao Broz, ko pijan plota. Politika takođe opširno piše o dramatičnom spasavanju na Tajlandu i pravo da vam kažem, ako su i stigle juče lepe vesti, inače spasavanje ove dece nastavljeno je i danas, ako je išta dobro i lepo juče tokom dana bilo, onda to jeste činjenica da je četvoro dečaka već, da kažemo, spaseno, da su izvučeni iz pećine, nastavljeno je dalje izvlačenje i verujem da svakog raduje ta vest. Kada sam ja napisao onaj moj komentar, ponovit ću ga na Twitteru, bilo je čak i jedno neverovatno tumačenje, da ne kažem komentar, na koji inače nisam hteo da odgovorim. Veliki broj ljudi je reagovao na tu rečenicu da o akciji spasavanja dečaka zarobljenih u pećini ne govore ni kralj, ni predsjednik vlade, niti ministar unutrašnjih poslova, govori komandant operacije spasavanja, tako je u državi u kojoj svako radi svoj posao. E, onda je izvesni bivši savjetnik, odnosno savjetnik bivšeg predsjednika Republike rekao: u organizovanoj državi tako nešto ne bi moglo da se dogodi. Ne razumem tu vrstu zaista komentara. Neko je lepo rekao, pa po toj logici Švajcarska ne bi imala jednu od najorganizovanijih gorskih službi spasavanja. Šta je ideja takvih službi? Da su dobro organizovane, dobro pripremljene, a svako normalan će reći, dao Bog, da nikad i ne budu upotrebljene. Kao što i dobro organizovana služba hitne pomoći treba da postoji, a svako normalan će reći, neka je uređena, neka je i dobro plaćena, a neka reaguje u što manje slučajeva. I mislim da je to potpuno logično. Također, jedan od komentara bio je, pa eto, kaže, u normalnoj državi niko ne krivi vlast za kiše. Pobogu, pa nije niko lud da krivi vlast za potop, za kišu ili za poplove 2014. Ali isto tako, možemo s puno prava u određenim situacijama da reagujemo i da pitamo vlast zašto posle takvih iskustava nije ništa preduzela da jednostavno spreči izlivanje reka, bujičnih potoka, zašto sistem kanalizacione mreže nije očišćen, pa na to imamo pravo i da ukažemo i da to od svake vlasti, po Bogu, zahtevamo. Dakle, hoću samo da kažem da jednostavno bilo bi jako dobro da stvaramo klimu i atmosferu da ništa u jednoj državi ne zavisi od jednog čoveka, niti pak jedan koliko da je najpametniji ili misli da je najpametniji, ne može da se razume u sve i da govori o svemu. Kao što na kraju krajeva znate,
u dobro organizovanim, ajde da kažemo, kompanijama. Imate ljude koji su na čelu tih kompanija, pre svega i zato što ih vlasnici tu postavljaju, jer imaju najvažniju stvar, sposobnost da organizuju proces rada i da dobrom organizacijom rada donesu i profit kompaniji. Sigurno da dobar trener je onaj koji ne preuzima na sebe sve, nego jednostavno ukomponuje tim igrače da ostvare što bolji rezultat. Mi smo nažalost u situaciji da iz dana u dan, zbog stvaranja utiska sve prisutnosti jednog čoveka koji jedini radi u ovoj državi, sada jednostavno prosto se ponašamo tako da sve zavisi od njega, a to upravo nije dobro. I onda nije čudo kad ste recimo u jednoj prodavnici, supermarketu, da ne kažem kom, pa od šest kasa rade samo dve, pa kad neko u redu kaže može li još jedna kasa da radi, onda čujete kad neko kaže sad će doći Vučić pa će da otvori kasu. Onda se pravi sprdnja, naravno, od svega, zato što neko hoće da bude sve prisutan. Onda imate susret predsednika vlada, recimo u Solunu, pa tamo budu predsednici vlada Grčke, Rumunije i Bugarske, a samo naš bude u svojstvu predsednika Republike. I tako, neke slične stvari. Odsustvo elementarnog poverenja u najbliže saradnike. Od strane velikog broja ljudi iz vladajuće stranke, stvaranje idola, pa kada pogledate te botovske komentare, odmah po stilu i načinu pisanja, jasno vam je da su to ljudi koji nemaju svoj stav. A ako nešto i iznose, bez namere da vređam, verujem da deca u osnovnoj školi kada sastavljaju i kada pišu neke sastave, to rade uverljivije jer se prepoznaje njihov lični rukopis, njihov stav, primere naravno uzrastu u kome se nalaze. Kada pogledate komentare ovih i ovakvih ljudi, odmah vam je iz njihovog rečeničnog sklopa jasno da su to ljudi koji najčešće kao botovi sede u državnim nadleštvima, u nekim lokalnim samoupravama, javnim preduzećima, za jako dobar mesečni novčani iznos sede i komentarišu i botuju. I onda se pitamo gde odlazi novac poreskih obveznika, zašto su penzionerima smanjene penzije, pa onda vlast krene sa obećanjima kako će da poveća te iste penzije, pa se onda vraćamo na početak naše emisije i na onaj citat Ive Andrića. Ja ću ga ponoviti sad maltene i na kraju naše emisije. Zaraziti nekoga čekanjem, to je najsigurniji način vladanja nad njim, to znači učiniti ga nepokretnim i bezopasnim potpuno i zauvek. I ta obmana čekanja tvrđa je od svakog zatvora i jača od najjačih bukagija, jer se sa mnogo sreće i veštine iz zatvora može pobeći i okova se čovek može osloboditi, ali te obmane nikada ni do veka. Uz ovaj Andrićev citat, da završimo današnji kontakt program. 5 minuta je do 1, Saša Ilić, tehnička podrška, ja sam Veljko Pajović i sutra smo ovde od 11.